Poštovani predstavnici medija, dobar dan i dobrodošli na početak redovnog prolećnog zasedanja paralelnog i otvorenog parlamenta koji se već mesecima održava ovde u holu Narodne skupštine Republike Srbije. Podsjetio bih sve vas i kompletnu javnost da mi u Narodnoj skupštini Republike Srbije praktično imamo dva parlamenta. Jedan je ovaj uzurpatorski, lažni, nasilnički u plenumu doma Narodne skupštine Republike Srbije, a drugi je ovaj slobodni, paralelni, otvoreni parlament koji se održava ovde u holu Narodne skupštine Republike Srbije. Ovo što vi vidite danas ovde na početku prolećnog redovnog zasedanja našeg paralelnog parlamenta jeste koordinacija rada šefova poslaničkih grupa opozicije i svih nas pet smo se jedinstveno dogovorili nekoliko stvari koje ovde treba iznova naglasiti. Prva je da mi nećemo prisustvovati nikakvom kolegijumu Narodne skupštine Republike Srbije koji predvodi Maja Gojković do smene Maje Gojković sa mesta predsednika Narodne skupštine Republike Srbije. Za nas Maja Gojković više nije predsednik Narodne skupštine Republike Srbije, mi je ne priznajemo i ni u kakvim kombinacijama, dogovorima i radom sa njom nećemo učestvovati. Do smene Maje Gojković sa mesta predsednika Narodne skupštine Republike Srbije. To je naš prvi i glavni zahtev da bi se normalizovao rad parlamenta, da bi se vratila normalna parlamentarna debata, da bi se vratio normalni demokratski poredak unutar Narodne skupštine Republike Srbije. Uslov svih uslova je smena Maje Gojković sa mesta predsednika Narodne skupštine Republike Srbije. To je prva stvar. Druga stvar, ja vas pozivam, zajedno sa ostalim šefovima opozicionih poslaničkih grupa, da zajedno sa nama, nakon završetka ove konferencije za medije, izađete ispred doma Narodne skupštine Republike Srbije i prisustvujete jednom simpatičnom programu otvaranja ovog prolećnog redovnog zasedanja Narodne skupštine uz prisustvo, nadam se, i garde Vojske Srbije i sve druge potrebne stvari koje, jeli, treba da obeleže jedan takav početak. I treća stvar, želim da najavim da ćemo mi danas ovde apsolutno funkcionisati po svim pravilima rada Narodne skupštine Republike Srbije. Dakle, od 10.15 postavljat ćemo poslanička pitanja, nakon toga računam od 10.45 postavljat ćemo predloge za dopunske tačke dnevnog reda koje nikada ne mogu da se nađu na dnevnom redu ovog uzurpatorskog i lažnog parlamenta u plenumu i nakon toga od 12 časova govorit ćemo na teme koje su na dnevnom redu ovog uzurpatorskog i lažnog parlamenta, jer mi jesmo u bojkotu zasedanja Narodne skupštine Republike Srbije i ne priznajemo ovaj vama uzurpatorski parlament, ali nismo u bojkotu rada onoga što je naša obaveza kao narodnih poslanika. Apsolutno analiziramo sve zakone, čućete naša mišljenja o svim zakonima koji su na dnevnom redu i od 12 časova, dakle, jedna za drugom, naših pet poslaničkih grupa opozicije govorit će o svim temama koje su na današnjem dnevnom redu ovog uzurpatorskog parlamenta. Dakle, nastavljamo sa ispunjavanjem obećanja i sporazuma sa narodom da ćemo bojkotovati sve skupštine od republičkog preko pokrajinskog do lokalnog nivoa, ali aktivnim bojkotom u kome ćemo analizirati zakone, postavljati poslanička pitanja, primati građane, razgovarati sa njima i što je najvažnije, solidarisati se sa protestom 1 od 5 miliona koji je u toku u više od 80 gradova i opština Srbije.